Deda mraze, deda mraze, kute vode, snežne staze, daj ostvari noća želju svakom malom prijatelju. Deda mraze, deda mraze. Ja, znate, nisam pravi deda mraz. Večera sam došla kao njegova pomoćnica. I moram da vam otkrijem jednu tajnu. Pre nekoliko dana na adresu u Zmajevo došlo je pismo direktno od deda Mraza. A ja vam ga u celosti čitam. Drago moje Zmajevo, čuo sam za vas i rešio da vam pošaljem pismo. Nadam se da poštar neće zameriti što pismo nema adresu. Ovo je za sve vas koji ste večeras ovde. Želim da vam kažem da sam ponosan. Mnogo pozitivne energije se oseti iz vašeg kraja. Činite dobra dela, usrećujete ljude, ostvarujete nečije snove tokom čitave godine. Zaista, na svemu ovome, čak i ja vam zavidim. I večeras zatvarate krug. Jednim ogromnim jedinstvom u cilju humanosti. Pozdravi lepe želje šaljem i Maji i malom Jovanu. Verujem da će oni imati lepe dane u budućnosti uz ovakve ljude. Da ne bih dužio i umeteo vas. Završit ću sa: dragi Zmajevčani, dodeljujem vam titulu najhumanijeg sela i kako vaše sanjalice kažu, ostanite dobro i u dobrom. Vaš ponosni deda Mraz. Prenosim vam pozdrave. A sada bih voljela da najavim učiteljicu Vesnu Srećkov sa svojim prvacima, koji će nam otpevati jednu prelepu pesmu. Izvolite, prvaci! Bye.
pa je nešto spremio za vas. Sačekajte, samo da vam damo, može? Sačekajte! Vidimo šta je to Deda Mraz pripremio. A nije me pitao da ste bili dobri. Dobro večer, ja ću ovako. Ja sam, znate, pomoćnica. Nisam tada Deda Mraz. Samo me je poslao da vam nešto da je rekao. Da ste zaslužili. Čekaj, ovo je za tebe. Nisam. E, ja ne mogu sad da biram rozo-plavo. Nema veze. Rozo-plavo, ne mogu sad. Nije bitno. Evo. Nisam Deda Mraz, ali sam njegova pomoćnica. I on je rekao za ovu decu koja se ovako predivno ponašaju i koja... So this is Christmas, and what have you done? Thank you.